Evanđelje po Jovanu, 19. glava. Tada Pilat preuze Isusa i kazni ga šibanjem. Vojnici pak opletoše venac od trnja, staviše mu na glavu, ogrnuše mu purpurnu kabanicu, te mu prilažahu i govorahu: Zdravo, care judejski! I šamarahu ga. Zatim Pilat ponovo iziđe i reče im: Evo, izvodi vam ga, da znate da na njemu ne nalazim nikake krivice. A Isus iziđe napolje noseći trnovenac i purpurnu kabanicu. I reče im Pilat: Evo čovjeka. No kad ga prvosveštenici i njihovi službenici videše, povikaše govoreći: Raspni, raspni. Reče im Pilat: Uzmite ga vi i raspnite, ja ne nalazim na njemu krivice. Odgovoriše mu Judeji: Mi imamo zakon i po tom zakonu on mora da umre, zato što se sam proglasio za sina Božijeg. A kada Pilat čuo ovu reč, poboja se još više. I uđe opet u pretorijum, te reče Isusu: Odakle si? No Isus mu ne dade odgovora. Tada mu Pilat reče: Sa mnom ne govoriš? Zar ne znaš da imam vlast da te oslobodim i da imam vlast da te raspnem? Isus odgovori: Ne bi ti imao nikakve vlasti nada mnom da ti nije dano od ozgo, zato je veći greh na onome koji me je predao tebi. Od tada je Pilat nastojao da ga oslobodi, no Judeji vikahu govoreći: Ako oslobodiš ovoga, nisi carev prijatelj. Kogod se sam izdaje za cara, protivi se caru. A kad Pilat čuo ove reči, izvede Isusa i sede na sudijsku stolicu, na mestu koje se zove Litostrotos, a jevrejski Gavata. A beše dan uoči Pashe, oko 6. časa, i reče Judejima: Evo vašega cara. No oni vikahu: Uzmi, uzmi, raspni ga. Reče im Pilat: Da raspnem vašega cara? Prvosveštenici odgovoriše: Mi nemamo cara sem Cesara. Tada ga im predade da ga raspnu. Raspeće. Tada preuzeše Isusa i on noseći svoj krst iziđe na mesto zvano Lubanja, jevrejski Golgota, gde se raspeše i s njim drugu dvojicu, s jedne s druge strane, a Isusa u sredini. A Pilat napisa i natpis i postavi ga na krst, beše naime napisano: Isus Nazarećanin, car judejski. Ovaj natpis pročitaše mnogi Judeji, jer je blizu grada bilo mesto gde Isus raspet, a bilo je napisano jevrejski, latinski i grčki. Tada judejski prvosveštenici rekoše Pilatu: Nemoj pisati car judejski, nego da je on rekao: Ja sam car judejski. Pilat odgovori: Što sam napisao, napisao sam. A vojnici, kad razapeše Isusa, uzeše njegove haljine i načiniše 4 dela, svakom vojniku po deo i donju haljinu. A donja haljina nije bila šivena, nego sva izatkana od ozgo do dole. Tada rekoše među sobom: Da je ne cepamo,
nego da bacimo kocku za nju, kome će pripasti? Da se ispuni pismo koje kaže: razdeliše moje haljine među sobom i baciše kocku za moje odelo. Vojnici to i učiniše. A kod Isusova krsta stajahu njegova majka i sestra njegove majke, Marija Klopina i Marija Magdalina. A Isus, videvši majku i kraj nje učenika koga je ljubio, reče majci: ženo, evo ti sina. Zatim reče učeniku: evo ti majke. I od onoga časa uze je učenik k sebi. Posle toga Isus, znajući da je već sve svršeno, da bi se pismo sasvim ispunilo, reče: žedan sam. Jedan sud pun octa stajaše tu. Tada sunđer pun octa natakoše na Isopovu stabljiku i prineše njegovim ustima. No Isus, kad primi ocat, reče: svršeno je, i prikloni glavu, te predade duh. Judeji pak, kako je bio petak, da tela ne bi u subotu ostala na krstu, jer je ona subota bila veliki dan, zamoliše Pilata da im se prebiju goleni, pa da ih skinu. Tako dođoše vojnici i prebiše goleni prvome i drugome raspetom s njim. A kad dođoše do Isusa i videše da je već umro, ne prebiše mu goleni, nego mu jedan od vojnika probode kopljem rebra i odmah poteče krv i voda. I očevidac je to posvedočio, te je istinito njegovo svedočanstvo, i on zna da istinu govori, da i vi verujete. Sve se ovo naime dogodilo da se ispuni pismo: njegova kost se neće prelomiti. I još drugo pismo kaže: gledat će onoga koga su proboli. Isusova sahrana. Posle toga Josif iz Arimateje, koji je bio Isusov učenik, ali tajni, zbog straha od Judeja, zamoli Pilata da uzme Isusovo telo i dopusti Pilat. Tako dođe i uze njegovo telo. A dođe i Nikodim, koji mu je prvi put došao noću, te donese oko 100 litara pomešane smirne i aloja. Tada uzeše Isusovo telo i obaviše ga platnim zavojima s mirisima, kako Judeji obično sahranjuju. A kod mesta gde je bio raspet, bio je jedan vrt, i u vrtu nov grob u kom još niko nije bio sahranjen. Pošto je ovaj grob bio blizu, zbog judejskog petka sahraniše tu Isusa.